Dobar dan, kao što ste došli. Učenici mog odeljenja će prezentovati radove sa časova ruka u testu. Ruka u testu je naš izborni predmet, pohađaju ga već par godina. Dosta toga su naučili, dosta toga uradili, pa smo želeli da vam pokažemo nešto od svega toga što smo uradili. Oni će vas upoznati sa tim šta je naš predmet, šta mi tu radimo, ko je idejni tvorac, ja sam da kažem da je to deo projekta znači i da su učenici veoma zainteresovani za te časove, mnogo toga smo otkrili, mnogo toga saznali, istražili, istražujemo na časovima, istražujemo putem interneta uz neku prateću pomoćnu literaturu. Neka sada učenici pokažu šta, a posle ću ja šta vas još budu interesovalo da uzmemo vreme. Možda se reci. Mi smo učenici odeljenja 3. i 4. Pohađamo predmet ruku u testu. Pohađamo ga već 3 godine. On je veći deo naučnog projekta Fibonacci. Francuski nobelovac George Sharpak je boraveći u Sjedinjenim Američkim Državama upoznao projekat Hanson koji je stvorio Leo Leonard. Odlučio da sa francuskim akademicima pokrene ovaj program u Francuskoj 1996. Inspirisani iskustvom drugih zemalja poput Francuske, Švedske, Kine i Velike Britanije od školske 2010-2011 pokrenut je projekat Ruka u testu i kod nas. Ruka u testu. Otkrivanje sveta. Autor je George Sharpak, francuski Nobelov za fiziku. Kroz ovaj izborni predmet dolazimo do osnovnih saznanja u prirodi i njenim zakonitostima, uz istraživački rad i eksperimenti koji izgleda. Za predmet Ruka u testu prolazimo kroz sledeće aktivnosti. Postavljanje problema. Učitelj izabere problem, odnosno zadatak koji treba da reši. Zatim nam podeli potreban materijal za realizaciju tog eksperimenta. Zadatak zapisujemo u svoje eksperimentalne svesti. U ovoj fazi razmišljamo o mogućim rešenjima problema i iznalazimo različite ideje kako da rešimo zadati problem. Sada za to rešenje vršimo praktičnu proveru hipoteze na materijalu koji smo dobili. Rezultati eksperimenta. Na celim odeljenjem iznosimo svoje rešenja bez obzira da li su ona uspešna ili neuspešna. Izvođenje zaključka. Najuspešnije rešenja svi zapisujemo ili crtamo u naše eksperimentalne sveske, a potom se izvode zaključci. Ono što smo sami otkrili, do čega smo sami došli, sopstvenim mislenim aktivnostima su najkrajnije znanja. Ono što smo sami otkrili, to se dugo pamti, skoro i ne zaboravlja. Mi ovdje imamo, ajde tako kažemo, simulaciju laboratorije, nemamo pravu laboratoriju, ali prosto se osjećaju kao mali naučnici, kao mali istraživači, uz pomoću onoga što imamo radimo. Naravno, u ovom predmetu je svaka greška dozvoljena, čak i ono pogrešno što nam ne uspe, što ne odradimo, zabeležimo, zapišemo, a to ih motiviše da sami kući istražuju svaki eksperiment koji su uradili, ali nije uspeo u školi, oni odrade kući i po više puta ponove, istražuju i naravno da dođu do rešenja. Uspešne eksperimente, rešenja odmah zabeležimo, neko prezentuje ispred svoje grupe, kao što su nam već rekli. Sve što je neuspešno takođe i u cilju nauke, u cilju istraživanja, dalje ih motiviše da rade, da istražuju, da se interesuju za određenu oblast. Ajde sad, izvolite pokažete. Ja ću praviti slatke i stare kristale. Za stare kristale je potrebno pola šolje vrela vode. Zatim ćemo staviti 2 kašičice kuhinjske soli. I mešat ćemo dok se sve ne rastvori.
sve rastvorila, na jednu tasnicu ćemo staviti 2 kašike rastvora. Ukoliko mislite da je malo, možete dodati još. Zatim ćemo dodati malo boje za kolače. Ovo ćemo ostaviti na toplom mestu 3 do 4 dana. Mi smo već pripremili unapred, jer za mnoge eksperimente treba vreme, pa mi počnemo na 1 času, a završimo na sledeći. Kristali su već gotovi, pravi viseće kristale, ali nam za viseće kristale treba malo više vremena, samo možemo tokom časa da radimo. Sada će nam kraj zgledati. Prođi pokažu strane kristale, donesi slatko. Radimo tako što ja na času ispred njih demonstriram, a onda se vi pokušavaju po grupama, pojedinačno. To je i cilj časa, da se što više naviknu na grupni rad, naravno ima i individualnih projekata, ali grupni rad, rad u pari, tokom ovog časa i ono što malo pre ja nisam rekla, znači sa prirodom i društvom kao nastavnim predmetom i u korelaciji i kasnije, naravno, kao dobra priprema za predmet fizike, hemije, za nastavu iz predmeta fizike, hemije i biologije. Za slatke kristale biće potrebne nacnice. Ovo ćemo prekriti šalje vrele vode u kojoj ćemo staviti šećer. Umešat ćemo se da se šećer ne rastavi. Kada se rastvori, sipat ćemo tečnost na tanjire. Na obe tratnice treba se staviti isto količina. I tu ćemo staviti boju za kolače. Inače, radimo sa onim što nam je dostupno iz mamine kuhinje. Sjeće, boja za kolače, šećer, sol, deterđent, gustin. To se treba ostaviti 3 do 4 dana na toplom mestu. Voda sa tacnice isparava, pretvara se u vodu za paru, odnosno sitnu česticu u gostovitom stanju. Kada sva tečnost ispari na tacnicama, ostaju samo kristali. I kristale i slatke slatke. Ja ću napraviti kišni opak. Prvo što ćemo raditi je smo treba usipati 3/4 vode. A preko vode staviti 5 vode.
znači pena za grijanje, sve ono što inače imaju u kući, to koristimo na časove. Sada natopimo penu za grijanje vodom sudom. Isipamo nekoliko kapi voda. Oblaci nastaju kondenzacijom i sublimacijom vodene pare. Kondenzacijom se vodena para pretvara u sitne kapi kiše, a ako je temperatura vrlo niska, počinje da pada sneg. Kada kapljice u oblaku dovoljno otežaju, počinju padati prema tlu. Ako je temperatura vrlo niska, počinje da pada sneg. Odmah su tebi pada kiša.